dan 169. 7:15. Osam sati i sedam minuta. Jedanaest i 55. Postoji tri devojke koje bi bile sa tobom na kesu. Ti znaš to? Znam. Da to nisam ja. Mislim, na ubrajam se u te tri. Znaš? Čuješ? Dene. Alo? Jel znaš? Dobro, ko je? A pa ja tebe pitam ko je. Ja te, pa ti meni rekla i jutri. Ti si rekao znam. A ja znam. Za pet. I šta ti misliš, kako je meni dok ja živim s tom činjenicom? Kako misliš kako je meni dok ja živim s tom činjenicom? Da ti žive dva bivša momka ovdje u kući, tri bivša momka ovdje u kući i dva koja su ti se sviđala. Koja dva su mi se sviđala? One koje si spominjala. Koja su mi ja spominjala da mi se sviđa? Ja sam samo rekla za onog da mi se dopada njegov stav, karakter, simpatičan mi je i lepo izgledao, ali to nije to uopšte, to kad vidiš nekoga ovako na prvu ti deluje wow i onda ga upoznaš u suštini i shvatiš da to nije to. Za koju si me rekao ovdje da mi se sviđa? A dobro, znaš šta je problem? Jer si ti proračuno, ti vodiš račun o tome šta pričaš. A ja sam blentava, ja kažem šta mislim. Ja, a izvati sam na blentavost. Da, ja sam iskrena. Wow, da. Svaka čast. 12:10. Dragi moji, hvala vam na svemu, a posebno na... Neću. Zagrljajima, kada su nam srca bila najbliža, vaš novi vođa je brat Nenad Aleksić, zvani Ša. Želim vam uspješnu narednu neku šamansku nedjelju. Mir vam svoj ostavljam. A vi ćete se pobrinuti za nemir. S poštovanjem vaša TJ. Ajde Šakio, vrati se. Dobro je. E, sad ste najbali s malim budžetima, šta da vam kažem. Ša? Dobro, nisi rekao s malim. Što se mene tiče, možda da mi daš koliko hoće u budžet i mali, ali zato će Tanja nastradati, kao moja drugarica. A, hvala puno, Tanjice, šta da ti kažem. Iznenađila se me, iznenađen sam. Ja isto, još nisam očekivao, ali eto, sastanak je završen. Pa dobro je, upravo je Tanja, bar nešto zanimljivo. 12:46. U kući znaju da si ti izjavila samo da ti se dečko fizički dopada. U smislu, ovo je tip muškarca s kojim bi ja bila. Može to da bude Dino, može da bude neko drugi, ali u da, i da nije bilo Dino, da bi bio neki drugi što izgleda tako, to je moj tip muškarac. Tako je. Što se ti opterećuješ?
Nema potrebe, vjeruj mi. Ja se nerviram, ja mu kažem na Dino, kao ne mora to da pričaš, jednostavno kaže da, na primjer, nisam nešto tvoj tip ili ne znam šta, ali to, ta priča što se potencira, neću da vam lažnu nadu, e to me nervira, razumeš? Da, ali vidi jednu stvar, da ti kažem. Tebi ne treba da bude sramota toga. Ti si jasno i glasno stavila svima do znanja da imaš svoj stav. Dopada ti se taj i taj dečko. Šta je problem? Ne treba toga blam da te bude. Nije blam da ti je neko lijep fizički. Što? Nemoj da se sramiš toga. Sram bi bilo da ti ideš od jednog do drugog i da ne znaš koji ti je lijep. To bi bilo sramota. I sramota kad znaš jasno šta želiš. Ja sam ne, rekla. Nije. Ja sam mu rekla. Za pohvalu, izvini što te prekidam, da ustaneš i da kažeš, ej, meni se sviđa taj dečko. Znaš koja bi to u kući ustala i rekla? Dobro, to ja sam bila glupa pa sam da. Rekla. Nema veze. Opet bi sam. I opet sam rekla. Evo, pa se pet... I šta? Ne razumijem, nećete me s nekim drugim spojiti jer mi se niko da. Drugi ne dopada. Da, niko, ni, niko mi se ne dopada fizički drugi. Da, znači nije blam. Vjeruj mi da nije blam. Ne treba te bude sramota i da se skrivaš to od Dina po kući. Ne. 12:48. Reci mi, samo me zanima jedna stvar. Šta je to što te privlači kod Goljevića? Izgled, pamet, čime te privukao? Dobro peva, šta? Ja sam s njim krenula tako da se družim, to jest ja sam njega kao ono ispitivala tako za Vanju, šta se dešava između njega i Vanja. Pa ništa, da je Vanja tela k*** Vanju. I on je meni rekao, znaš da on ne bi nikad vamo tamo to sve. I ja sam onda počela da se družim s njima, mi je dao do znanja da on ne bi nikad našao. Ima, ja se sjećam kad ste ga mazila ovdje po nozi ovdje ovako. E, onda bili. Vremenom, da. Ne znam što smo više tako provodili zajedno vrijeme. Onda je skontala ukolno... da nije Vanja za njega. Dobro, ali reci mi šta je to što te privlači kod njega, šta lep ti je, zanimljiv, o čemu prije. Ja tvoja glasa. Čujem, vi samo se svađate. Ne, mi se nismo nijednom posvađali. Nijednom? Ja gledam pa za stolu, nazivo te svašta ti govorim. Pa dobro, to smo počeli u poslednje to? Vreme, ušta ali se mi kad smo se to družili, kad je bilo to druženje, dok mi nismo ušli u vezu, mi se nijednom nismo posvađali. Mi znači imali, u to si se zaljubila? Mi smo imali taj neki normalan odnos da smo mogli da pričamo o svemu i prijelo mi je i da me da. Zagrli i da me... Da. Češka i da me poljubi u obraz. Da, o čemu to svemu ste pričali? O životu? Ja, Miki. Kad nekim se... provodiš 24 sata i... Pa karakter, najverovatno. 13:27. On meni priča o nekim planovima. Prvo priča kako ćemo ići u Dubaji, onda kako ćemo da živimo zajedno. Onda mi smo pričali o svemu. On kao da ima neke planove sa mnom kad izađemo. Pričali smo i za porodicu njegovu da bi me prihvatila. Ma što ne, pa mislim. Čak šta više, ja ga pitala, znaš ono, rekao da smo se ti i ja našli u situaciji kao ti i Viki, ono, da nam se desilo što se vama desilo, da, znaš, da se sumnja da je ona trudna i to sve. Šta bi ti uradio? Da li bi ti na tom, da sam ja na njenom mjestu, kakav bi tvoj bio odgovor? On kaže, vrlo rado bih prihvatio. 13:48. Dragi zadrugari, tokom prethodnih mjeseci mnogo toga se izdešavalo u zadruzi. Kroz mnogo različitih situacija ste imali prilike da vidite sva lica zadrugara. A mogli ste da vidite i ko kako podnosi kritiku. Sada ćete glasati jedan po jedan i svako će navesti jednog zadrugara koji po njemu dobro podnosi kritiku kao jednog ko nikako ne ume da podnese kritiku. Glasajte iskreno, bez uticaja drugih, onako kako vi mislite da je ispravno i tačno. Pri glasanju, kao i uvek, morate navesti i zbog čega ste došli do takvog zaključka. Za sebe ne možete glasati, potrudite se da izbor bude pravedan i iskren. Pozdrav, veliki šef. Hoćete se javljati ili idemo... Ajde, hoćemo redu. Marko, ajde. Imamo druga svoja aspirator. Aspirator, nemoj aspirator. Respirator ne isključi slučajno. Respirator kad se uključi ni slučajno ne sme se isključi. Aspirator da. Sad moram i da utišnjam ljude kao... Oj, pa što se... Ajde, krenut ću prvo od nepodnošenja kritike, da se setim ko lakše podnosi kritiku. Što se tiče nepodnošenja kritike, mislim da Mensur prednjači u nepodnošenju kritika. Mensur ni dobronamernu, ni lepim tonom izgovorenu kritiku ne podnosi nikakvu. To, ja sam to u sezoni 3 nisam kontao. Isključite špored pucka im kuvaju ljudi nešto. U sezoni 3 ja to nisam konto, posle toga sam ja shvatio da je Mensur generalno isključili su. Da je Mensur generalno takav, da Mensur ne voli da se kritikuje, ne podnosi kritiku. Mensur sigurno jeste jedna od osoba koja na najteži način podnosi kritiku. 15:18.
Dragi zadrugari, a dragi ste, nemojte brinuti. Odmah predajte sve što ste skupili i odlučili predate velikom šefu kako biste pokušali da ponovo otvorite perionicu i kako bismo organizovali čišćenje zadruge. Odmah nakon toga nastavite glasanje. Pozdrav, veliki šef. Predajte ono. Iznesite žad. Hvala velikom šefu, ovo je znao da će boriti. 15:41. Bem ti sunce, ti bemu. Ja ne verujem. Kako me udari direktno punem. Au, brate, ne možda veruješ, direktno me udari, brate, po jajima. Dragi zadrugari, iskreno rečeno očekivali smo mnogo više mašte kreativnosti, jer budite sigurni da velikom šefu zaista nisu potrebne vaše materijalne stvari. U svakom slučaju, sa onim što ste predali, čak ni ćošak dvorišta ne može biti očišćen, a da ne govorimo o otključavanju perionice i sređivanju cele zadruge. Ljudi, samo malo! Pružit ćemo vam još jednu šansu, ali dobro razmislite. A šta bi to veliki šef voleo da dobije? Vidi, doživi, budite maštoviti, kreativni, jer najlakše je poslati majicu, ćebe, gaće i slično. Odnosno, dati nešto što ne treba ni vama, a posebno ne treba velikom šefu. Pozdrav, veliki šef. 15:55. Turi od Irme, Lirmu ne mogu da averziju imam protiv Irme. Mene, ja se nađem iznerviran i sad sam tu uradio. Sad pazio. I sad ja sedim za stol, ona mi se mršti. Znam ja, pretpostavljam zašto se ona mršti. Nisam ja glup. Ali već vidim način mrštenja kako je. A šta mi juče Sanja rekao? Samo malo! Samo malo! Nastavi. Ona mi se mršti. Ja nisam glup. Nisam... Ja znam šta će biti kad ju pitan zašto se mrštiš. Šta se dešava? Kaže, Marko, možda da popričamo minutu. Možemo, va Marijana, što da ne. Već vidim način kako me pita, možemo popričati minutu, da to, ali nema veze. Ja dajem opet šansu. Hajde. Izađemo mi van. Ja rekao, Marijano, ćeš ti prva ili ja? Kaže, aj ti prvi. Rekao, važi. Evo ovako, Marijana. Teoretski, ne vidim razloga da mi se toliko mrštiš. Da. Nema razloga. Ali prepostni, sam glup. Znam šta ćeš mi već reći. Rećeš kako meni... ti, kako ja mogu da branim Viktoriju. Da juče bio sa ženom u vezi. Samo malo. I ostavio je zbog tebe. Da, šta da. Je što, tu se nije ljutila oko nekih stvari. Ali nema veze, sad me slušaj dobro. Kad je Viki u pravu reći, kad Viki ne bude u pravu, hoću sad reći, Viki nisu Viki, u pravu. Ti ćeš mi i prvi i ti za druga. Struku. Znaš, ja prvi struku o čemu ja pričam. Slušaj sad ovo. Idem ja vam ima, ja vam to pričam. Reku, vidi, Marijana, ja kapiram sve to, ovo ono da se ljutiš. Lijep, mi ušli ovdje u hodnik, ja još pričam. Ovako. Ti si igraš sa mnom! Nisam plakala! Miki, ne sa mnom te fore, te nisko budžetne! Ali možeš da me sastušiš, Miki? Miki, ja razumijem? Do, završi, ti imaš. Miki, zato ja nju sad osuđujem. Te nisko budžetne šatro fore, toliko plaćaš nakon tri dana, nismo se voljeli ni tišta. Ajde, sastušaj, ti prijatelj kada završi. Ne sa mnom te fore, ja nisam juče. Miki, ona ima pravo da se možda malo da ju zagulica. Da mi je došla iskreno, realno. Miki izjavio ljubav. Ne. Ček, Mima, ona me došla i kaže, ej, Marko, slušaj me sad dobro. Vidi, moraš me razumjeti. Malo me nervira, malo me pecka, malo je to je to. Ali ne... Nisam ja za tako, nego on preuličava, ali dobro. Ja sam samo rekao da... Ej, te fore, nobih mi, nobih mi. Da čujem odbranu, izvolite. Meni danima ljudi ovde pune glavu glupostima, dođu mi papi i govore, evo Sanja mi je juče baš rekla kako on uveče kad dođe tamo kod nje da spava, gleda u nju i pune su mu oči suza, onda ono za plakanje, pa mi govore da su se njih dvojica dogovorili da se igraju sa mnom, da je sve ovo igra, da ja ispadam budala i onda me pot... Bio u šoku kad je čuo da sam nju poljubio, on čovjek u šoku, nije mogu da vjeruje, nije mogu da me odbrani. Onda me Mihić, svi me koji se druže sa njim, da on za da se sprda sa mnom, da će on njoj da se vrati. Onda mi govore kako je gleda non stop, kako pati za njom. Kaže, aha, on je plakao za njom. On ovo, a to razli da sad plače. Slušaj, Miki, ja vani takve koji, znaš, slušaj, Miki, takve žene... Koje, kad vidite... Ne, Miki, slušaj, takve žene koje mene gledaju kroz neki možda interes, šatru, da možda iskoriste... A što ti ja gledam kroz šatru, interes? Ne, nisu iskrene. Znaš kako ja to rješavam, vani? Kako nisu? Vani, ja ovako, ako ima ovog, ti mene gledaj neiskreno, ja ću tebe neiskreno, bit će ovog i kraj pića. 16:01. Dragi zadrugari, veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. S obzirom na to da ste kažnjeni smanjenjem od po 1000 dinara, danas 6 zadrugara treba da dobije 3000 dinara, 10 zadrugara treba da dobije 2000 dinara, 22 zadrugara treba da dobije... 1000 dinara. Vođa je taj koji će sad odmah odlučiti ko treba da dobije koliko novca i vođa mora razdeliti novac onako kako sam misli da treba.
Napominjamo da je vođa obavezan da obrazloži podelu budžeta i da se tačno mora znati i videti ko je i zbog čega dobio koliko novca. Pozdrav, veliki šef. 16 sati i 2 minuta. Da li je moguće da nemam, da sam izgubio spisak što sam napravio? Ja. Samo Boga, majko. Nije u jakini, bro. Da. Samo mi pronađi da je ovde. Ajde, idemo od početka, nema veze. Daj mi veliki budžet. Krećemo sa velikim budžetom. Ovako, počet ću, naravno, od osobe koja mi je ovde najdraža. Ne moraš mi dati prvom bratu. Od osobe za koju svi znate da volim. Od osobe za koju svi kažete da ne zaslužujem da budem sa njom ili ona ne zaslužuje da bude u odnosu sa mnom zato što se uvek vodi time da me ne voli. Naravno, svi osuđujete taj odnos u kom se nas dvoje nalazimo. Ja sam rekao, mene ne zanima apsolutno šta bilo ko od vas misli, šta će bilo ko od vas da mi kaže. Ja apsolutno radim ono što želim, ono što osjećam i dalje ću biti u odnosu u kom sam sada. Tako da, šta će od toga da bude vremenom, ne znam, niti se nadam da ćemo ući u neki, da kažem, ono, ozbiljniji odnos, da će od ove veze biti nešto, ali vas to apsolutno, vas to od ovog odnosa biti nešto i vas to apsolutno ne treba da zanima. Naravno da ste tu da komentarišete, naravno da ste tu da iznesete vaše mišljenje i prvi veliki budžet naravno ide Cari Simon. Oh, thanks, man. 16.06. Ovako, počet ću izlaganje ovako osoba sa kojom sam se posvađao po izlasku iz realitija, osoba za koju sam mislio da mi ne želi dobro, osoba za koju sam mislio da radi sve protiv moje ljubavi, naše ljubavi, osoba za koju sam mislio da mi nijedne sekunde po izlasku u prvom trenutku kad sam bio totalno sluđen, mislio da mi nije bila prijatelj ni u jednom trenutku u boravljenju u Zadruzi 4. Osoba koja je sve što je radila, mislio sam da radi kontra mene. A onda izađeš, onda se osvestiš, prođe neki period, prođe mesec, dva, tri, četiri, ne znam koliko, i onda padneš na dupe i onda skapiraš da je ta osoba tebi i tekako želela dobro, i tekako ti bila prijatelj, i tekako u svakom trenutku se zalagala za tebe, i tekako si nabio stres toj osobi, bez obzira na to koliko je psihički ta osoba jaka. Znači, Marko, ovog puta pričam o tebi. Znači, postoji još jedna osoba koju ću i tekako hvaliti, koju ne mogu da kudim. Doći da ćemo... Da bi se onda mene hvalio moj budžet kad si me sad uvredio? Kako sam te uvredio? Što si rekao da su za sve bili u pravu. Ne, nije rekao da smo sve bili u pravu, nego smo mislili dobro. Baš dobro. Mene zabole što Tara izvrće moje reči, znači zabole me jako hit. Tara je neko ko je nezahvalan i ovog puta je nezahvalan. Tako da me baš boli šta misliš. Ti lepo trebaš da slušaš, a ne da sediš na ušima i da učestvuješ malo više na sastanku i da slušaš šta pričam. Slušam ti tako. Ne, ne slušaš. Osoba koja je bila tu za mene. I pričali su ti sve za tvoje dobro. Dobro. Boli me šta misliš. To što se ti vređaš, to možeš, ali nekom od ovih ovde indijanaca koje smatraš prijateljima ili ne znam šta. Ja sam tebe lepo nahvalio, dao sam ti budžet, sve najlepše. Ništa, rekao je da prošle godine mislio da idete protiv naše ljubavi i onda je skapirao da ste za sve bili u pravu što ste mu govorili, mislim mu dobro. A zašto onda ostaje u odnosu sa mnom, zašto i dalje odnosi sa mnom? Čekaj. Ne. A opšte ono što je ispričao da je... Samo objasnio što sam rekao. Ali on je rekao da je sve to prihvatio. Ne, on rekao da to nije tako. Ne, osetila potrebu. Stefane, nije to poenta. Nije to poenta. Ti si sama rekla da ne treba da kažem šta mislim, nego šta treba slušati šta ti govoriš sada. Poenta priče je da je... Ne, boli me k***a, neka misli Tara će da izvrne svaku moju reč. Nemoj da koristiš. Ja sam Sandru. Šta te mišljeni kad se snađene pa mirite? Morate imat jedno mišljenje. Šta je... Dobra, ajme, lepo mi ćeš da vam objasni. Kamera na lepo mi ćeš. Dobro, ništa, ti mene sad teraš da se vratim na sve. Sad ću da se vratim na sve. Pričamo o tome da... Malo će duže trajati sastanak. Ja sam pre mesec i po dana, ne znam, to je bilo kada je bilo ono da napišemo na papirić. Mićo, aj samo sekund, tebra, ne znam šta je s tom. Ajde, ja volim ću imaš ovu bruku ovde. Okej. Pa više razloga on ima Tara da bude dobro sa mnom nego ti.
Čime me uvredio? Da, ali šta je rekao što se nije desilo? Nenad Aleksić, ti si pominješ sad moju storiju za čorbicu, to je bilo, ja sam se više svađala s ovom kućom tad nego što sam pričala nešto njemu. Aj, direktno utiče na mene, na moj boravak što ovde. Što se tiče mene, sam objasnila se 1000 puta bolje ja da se slikam nego da me neko slika i da... Ma zavole me glume! Čekaj, Misure, samo se... Pa je ona došla. Znam. Ništa, nahvalio te od sve što si radio prošle godine dva meseca posle mojih kvalifikacije. Priča za ceo period prošle godine. Ti sam razvodili hipotezi, ljuti na mene, ti pogotovo. I više ste zavodili ljutnjom prema meni nego što ste zavodili onako kako je bilo. Opet Tara piše o meni. Opet, nisam, ne. 16 i 20. Taro boli Tara Stefan Tara Bila tu. Ta dva mesta da, realno da. Ta dva mesta realno da. Ti se lude. Ta dva meseca realno da bila kod tati, bila kod Anđele. Izašla iz kuće nisam. Ta dva meseca. Pa kako, otkud samo nek se plaća? To je Mensur napisao. Ja sam izašao možda 4 puta sve. Pa to ti pa do, dakle, hipotetično. Ne treba da izađem. Hipotetičko pitanje su bila da sam ja. Hipotetičko pitanje su bila da sam se pomirila sa Stefanom. Hipotetičko pitanje su bila da ja sam bila Tarakita, bre. Vi ste svi na to, o, tako je Tarakita, o, što je došla na mesto gde su te zvali Tarakita? Ne, nije poenta ko me zvao, znači nije poenta to. Poenta je, zašto sam ja zamerala Sandri Rešić? Ja sam Sandri Rešić zamerala što je išla, što je Nenadu u trenucima kada je trebalo da bude sedi, ćuti, sve u redu, govorila nije sve u redu, je onaj. Isto sam i tebi zamerila, a tebi sam više zamerila jer si mi ti bio izuzetan. Meni su stizala ta pitanja, Tara. E, pa ja sam to zamerila. Pa ti si davala prostor za ta pitanja. Što Nenad onda nije zatekao to sa napolju? Ko znate koji je jedan story sa Mensurom? Otkud on zna s kim ti... Nisam s... Pa kažem otkud da zna i da je zna. Ja, evo, bila u kontaktu sa... Svi ljudi sa kojima sam bila u kontaktu iz podrške, iz ovoga, iz onoga, videokolove... Ljudi ti se pravdaš podršci s kim si... Ne, jedna žena iz podrške, ta Sanja koja je sa mnom pustila buštale balone i tako dalje. Ti joj pišeš spis... Ne, nego sedi sa mnom 24 sata na telefonu, zna gde sam, zna šta sam, zna šta radim, zna koliko sam plakala, zna sve. Znači, čovek se čuo sa osobom koja mu demantuje sve što ste vi govorili ovde i vi gledalci, i osoba ustane i kaže, bili ste za sve u pravu. Da, ali si posle svojim postupcima još gore zasrala. Ne, posle šta sam je radila, to je moj... Pa kako da ti veruje neko? To je moj krst, moja greška prema njemu. Znam, ali te pitan kako da ti veruje i u to. Ne, on meni veruje za ta dva mesta da sam je bila ispravna. Mo ne, on želi da ti veruje. On zna da sam je bila ispravna ta dva mesta. On želi. Ja sam se napušavala, pa ovi ljudi ovde mogu da kažu koliko sam se napušavala s njima. Preko poruka, na svako, za svako pitanje, svaki klip, za sve. Znam, ali on želi da ti veruje. Što sam je napušavala u kući? On tebi ne veruje, nego želi da ti veruje, Tara. To je razlika velika. Ima i argumente, ima i dokaz, ima materijalne video, audio. Tara, dokaze, nemoj za***avat, pa nisi bila sa onim GoPro kamerom, nemoj za pola sata, druže, kažeš idem da se tuširam. Se kao dok se tuširaš i vratiš se s tom ženom na telefon, ne mi meni objašnjava. Ne, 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 24 sata, nije važno. Ja sam ulazila, ja sam ušla ovde u trenucima kad sam najviše mrzela Nenada, pričala za ovde njegove najstrašnije bljuvotine, ja sam i dalje zamerila Sandre prošle godine. I dalje. Ali kak je, a šta on ima veze s tim? Pa njemu je punjena glava. Njemu je Sandra, ti Sandra se smjela na moje balone, nije se smjela na perine balone. Kao, vidi ovu kao. Pa da. Šta bi pa zato što si otišla, ostavila čoveka koga si govorila da ne, voliš ne, i šlala mu balone. Zato što je Sandra znala za moment psihičke maltretiranje, ono od ubijanja u zdrav mozak, ubijanja u pojam, mog, ne mog, ne, moje, kako se to kaže, da, ne mogu ću ti da trpim te sve. Ja znam zašto pa Sandra to ode, pa da, onda, kako deruju bilo šta kad si otišla odavde, ja nis ga volela. Jel ti razumeš? Ma nije poenta verovanja, poenta je da ja i dan danas zameram Sandri Rešić i jedno sam uspela da istisnem iz nje izvini za prošlu godinu. Što se meni devojka izvinjavala kad njoj, ja sam zbog njega zamerala. Ne zbog se mene boli ja izdaš iz tog odnosa, onice koje što boli. Mene boli u tom smislu da me to remeti dalje. Njega treba da remeti. Ženska glava. Dva meseca sam ovdje ukretali mozak na pački, druže Dinsla i ga spredaj i do pozadi. Pa i ko ti to krivi? Pa nije meni niko kriv, ali njemu treba da bude. Ja sam vama zamerala što ste njega dinstali, on ne vama ne zna. Da li mi, ali vi, ono što smo mi radili, postoje kamer, devoj, ono što si ti radila, ostaje samo da ti veruje, a ti lagala milion puta. I njega na polju i ovdje, onda je on došao priču kako si lagala. Kako neko ti veruje? Si ti normalna? Ne, ti stvarno misliš da neko tebi veruje? Ali zašto ja i dalje zameram ako on neće da zameri? To je pojenta. Pa ti nemaš osnov za zameranje. Da, imam. Nemaš. Na osnovu njega, što mu nije bilo dobro dva mesta, što sam smatrala da to dva mesta... Ti se brinula za njega da mu nije dobro, pa mu slupala kola i otišla kod dvojice frajera. Si ti normalna? Ko je otišao kod dvojice frajera? On kaže to. To je apsurdna laž. Pa to otkud znamo kome da verujemo? Pa tu nema kamere, tu nema kamera da znamo kome da verujemo. Pa dobro, ne veruj njemu, ne razumem. Pa ne, nego ti kažem, kako da veruješ? Ako vama da veruje neko... Aj, molim te. Pa Tara, molim. Aj, molim te. Ti si će na spisak stavila. Ali sam i tekako... Nići poligraf. 16 i 29. I tekako, zamer isto kao i ja. Ništa strašno kao i...
Mami to, ali mu je krivo. Krivo mu je što u tim trenucima niste išli, niste vi bili ti koji će da prećute, da sačekaju, da puste, da mu kažu veruj balonima, da ga negde podrže, jer mu je bilo loše. Halo manipulatoru! Ne, nego se već 4 meseca ovde, mrzeći tebe, zamerala Sandra. Ja sam Marku i Sandri rekao, na početku, zato što mi se dernješ, pusti me da založi. Samo sekund, samo sekund. Marko, početak. Mog izlaganja. Šta sam rekao? Objasni, devojci. Ja sam te razumeo onako kao što ti kažeš, da što smo bili uz njega. Da sam napolju u početku bio razlupan. Da. I trebalo mi par meseci da dođem do zaključka da mi nisu želeli loš. Pa nisi ti nikad mislio o tim trenucima da su mislili loš. A tad sam, kako nisam, bre, nisam ih gotivio, bre. Ne, ti si, ne. Blokirana, blokirala si kod. Pričamo dva meseca ovde. Znači, ja ne pričam o zemlji. Ne, ja pričam o zemlji. Ja pričam o svemu! 17.01. Naravno, ajde odmah Dinu da dam. Dino, ti ne možeš ni da očekuješ, brate. Ja ti ne bih dao ni mali budžet, iskren da budem. To sam to i rekao. Da, iskren da budem. To sam rekao, evo, čuo sam. Rekao, da možeš, nulu bi mi dao. Nulu bi, dao bi ti što je logično. Zadužio bi te, evo, veruj mi. To teško, to teško. Dobro. To teško. Ja ti kažem da mogu, zadužio bi te. A teško. Dobro. Ja ti kažem teško. Kapiram, opasni momci. I žepčar. Ja kažem da mogu, ne znam što... Pozdrav za moje žepče. Uperio se svakako koji je dobio kaznu. Tako da, mislim, pokušao te udari, tako svakako si kažem, zadužio si ga. Ja skin puder, molim te tamo. Eto, slobodno. 17 i 13. Mojke mi, ne igram se, kunem ti sa ne igram se, zvala. Zašto mi niko ne veruje na jednom životu, zašto? Vjerujem ti, ja. Kako sam budala, evo ovoga sam se plašila, eto toga. Znala sam da će do ovoga doći. Vidim kako je gleda sve vreme, dolaze mi ljudi i govore dok spava bulji u nju i pune su moči suza. Da ga samo za mene si igra sa mnom, kapira cijelo dan mi pune glavu glupostima. Znala sam da ću ispada budala. Uzmi malo vode, ajde. Nemoj da se sprdaš. Ne sprdam se, čovječe, uzmi vode malo ako ćeš. Hoću samo da idem kući i gunem ti se ispala, sam takva budala. Pa što, cigaru ne puši. Smiri se, ajde, šta ćeš sad? Zašto ne može bar malo da mi poveruje, zašto? Ja sam takva, ja se zaplačem za svaku reč, mene sve zaboli. A znam. Cijel dan mi pune glavu glupostima, on spava, on i meni pune glavu glupostima. Da si igra sa mnom, da je ovo dogovor sa Viki iz Inata, da joj radi, da je gleda dok spava, da su moći pune suza. Nije mi rekao ni da je plakao kad je pričao sa njom. Ne znam, ja sam čuo nešto. Kao nisko budžetne, ne nego mi je u glavi 100 stvari. Ja sam prvi put sad u kuhinju ušla, prvi put, kapiraš, od početka realitija. To sam ima promijećao. Majke mi, htjela sam da bude normalna veza i da promijenim to što treba i sve to. Ali kad vidim neke stvari, vidim sve vrijeme koliko je gleda tu za stolu. Nam prvo kad sam brala ovi makarone, pa je preko čujutru oni palačinke slani. Opet se potrudila. 17 i 18. Marko? Mislio sam da dobiješ srednji budžet, iskreno, ali dobiješ mali budžet. Moram da ti kažem da uvek kad je tvoja tema, znači uvek kad je tvoja tema, kad god imaš neko izlaganje, ja sam neko ko te sluša. Iskreno, svaki put te slušam, svaki put saslušam. Nisam sad iskoristio priliku, ti ćuštem to. To sam, i ranije me te stvari nervirale. Upravo si, zato što pričam. Ne što pričam, nego totalno te boli kad je moje izlaganje, tako se ponašaš, nisam ti ja u vidokrugu, sigurno ti rešavaš svoje probleme. Da. Ali hoću da ti kažem šta meni smeta. Ti i ja imamo skroz korektan odnos. Znam da imam poštovanje. Mislim da se ali poštujem. Okay. Poštujem. Svoje poštujem. Izlaganje, brate, sve reci. Poštujem. Ja, brate, prihvatam kritiku od svakoga. Meni to nije. Ne, kapiram i zašto. Ja nisam nekapirant ko neki. Kapiram zašto, ali eto, jedna okay. Smatram da nisi trebao. Imamo korektan odnos. Dobro. Znači imamo super odnos. Da. Poštuješ me, poštujem te.
Ja. Koliko si puta pušio sa Viktore, sam ti riječ kada rekao. Ja prema Viktori nikad nisam... Pa nemam ja ništa prema stari, u čemu je problem? Viktori, ja nemam odnos muvanja niti bilo šta. Da li sam ja kad imao staru? Da li sam ikada ja imao odnos muvanja sa tarom? Nekoliko ja znam. Onda? Što ti smeta? Sad ipak navodiš da ti je smetalo to ipak kak, to. Ne, to mi je smetalo, ovo mi nije smetalo. Ne bih baš rekao, to ti sad bilo ko... Pa ti ko, traži ko razloge. Eto koliko tebe vređa 1000 dina. Ne, brate moj, nego mene vređa, daješ nekome ko te ismijava, ko smatra da si budala. Evo, ja te ljude poznam. Radi mi se o principu, ko smatra da si to stalo budala. Ja smatram da si samo ljubomoran ekstremno. Zato si mu neprijatelj što ga smatraš normalnim, veruj mi. Ne, samo ga smatram bolesno ljubomornim. Ti si ljubomoran, brate, ali si nenormalan. Ti si bolesno ljubomoran. I moj brat, car je ljubomoran isto. Pa dvojica ste ljubomorni generalno. Ali ste normalni. Ali ti ako to vidiš tako... Ako to vidiš tako gledaj brate, ja ti si zamerio reč. Ti si brate, vjeruj meni, vjeruj, ne vrijeđam. Ti si stvarno ljubomoran maksimalno brate. Ako kaže da nisam, dobro stvarno. Ali brate, ali ti mi namećeš to sada da sam ti zbog toga dao mali budžet. Znači meni ide idiotizam. Ne, ti si naveo, ne ša. Logično je da je dao mali budžet zbog toga što je video to. Pa si mene da mali, pa nema veze, da je prošao tamo, onda Marku prošao. Evo sad ti kaže što si pričala sa njim, dao sam mu mali budžet. Ti znaš ša. Kapiraš? Ša. To tako ispada, ne kažem ja da je tako. Slušaj me sad. Dobro. Ja ne mogu da vjerujem da zato što sam sad dva dana u većoj frci i ne mogu da ispratim sve. Nemoj me za... Ša? Krle, daj. Slušaj, ša? Sam ljubomoran na tebe što pričaš... Što... Mene ne bi... Se ja to rekao da si ti ljubomoran. 17 sati i 42 minuta. Sam plakala danas zato što sam zaljubljena, nego zato što sam znala da će ovo da se desi. I šta tebi fali točno, gospođo draga? Zato što a ja sam bio pažljiv s tobom, ja sam bio s tobom pažljiv, ja sam točno znao da će se možda ovo desiti, ali nisam vjerovao da će ovako rano. A šta da se desi? Sve vrijeme su mi govorili da gledaš u nju, da dok spava da si plakao. Sakrili su mi se oči, da, jesu. Yes. Da, sve vrijeme su mi govorili, zato što sam znala da će ovo da se desiti, zbog toga sam plakala. Jer znam da igraš igru i da me praviš budalo. A, Jana, ti, Jana, plaćaš treći dan zbog toga. Šta ti ne ti... zato što sam zaljubljena, nego neću da ispadnem budala, kapiraš? Ti zbog ispadanja budala ti, Jana, plaćaš. Šta si jučer se rodila? Zato što sam znala, sve vrijeme lagao si, kapiraš? Lagao si. I sad, zbog toga se treba plakat ili se treba ljutiti? Znači, lagao si me. Pa ne. Naljutila sam se, ali neću da me saslušaš, što su mi ljudi pričali ceo dan! A ako te više volim, kad se ljutiš, a neka mi šatro plaćaš kod snuždena biljka? Jesi ti vidio što si malo pre napravio tamo? Ti se smeješ tamo, čestitaš kao bravo, vidim, svaka zato što si zato, ne, vidi, i ti i ova Aleksandra, vi ste fake, ali ti si još jača od nje. Ne, Marko, znala sam da će da se ovo desi, kapiraš? Neću da me praviš budalo, zbog toga sam... Znaš kako se reagira nakon onog? Odeš, povučeš me sa strane, znaš šta bi ti... Ja tebi ne zamjeram što tebe iznerviralo. Ima pravo da ti iznervira. Ma normalno će mi iznervira. Znaš kako se, reagira, Maco? Reagira se ovako, kažeš, ne Marko, vidi. Želim ti nešto reći. Malo me nervira to što si naveo. Zna, možda si ti automatski to mahinalno naveo. Ali meni se cijel dan skuplja. Ali i to ne, još... To se tako radi. To se tako fino kaže. Ne, nisam ja plakala, zato što sam zaljubljena, nego zato što znam da sam budala ispala. Ti se kad... igra, znam da! Pa je li ispalo tako? Je li ispalo tako? I to su ne, i to nije... Ali tako? To da, a šta da nije ispalo, da se nismo pomirili? Šta bi onda rekla? Sad možda kažeš tako. Ali ja tako. Vidim sve vrijeme da se gledate, kapiraš? Znaš ti šta je sve vrijeme da se gledate. Čekaj, stop. Sve vrijeme vidim da se gledate. Alo, znaš ti šta je šatro reality? Znaš šta je šatro reality? Kad si navela Dina, da sam ja šatro rekao, moramo da popričamo. Kako možeš da navodiš njega? Zašto da meni to smeta? E, to bi bilo fake. A znaš šta bi bilo iskreno? Ma kako Dino ima veze, bre? Ne, nema, pravim ti primjer usporedbi. Znaš kako bi ja realno nastupio da sam ti imao možda šta reći? Marko, moraš da shvatiš. Ovako bi ti rekao, ma nema, dođe vam sam da te što kažem. E, vidi, bez veze navodiš Dina, mene tu malo cimaš, nerviraš me, a ne bi rekao, ne mogu da navodim Dina, ispadam ja donji, ne znam i tako. To bi bilo fake. A iskreno bi bilo da sam ti rekao, je Marijana, vidi, malo mi ovo zasmetalo tamo vam. Isto tako i od tebe smatram da ideš van i kažeš, slušaj Marko, ne želim da se igraš. Nisam ja zaplakala danas, mene iznerviralo zato što znam da to si se igraš. To su bile šatro plakanje i serivanje suza koje je bilo suv barut. Marko, moraš da me shvatiš, sve vrijeme mi ljudi pričaju da će ovo da se desi, da ti gledaš konstantno u nju, da se cimate. Znaš kad se ne bi možda desilo, samo da si real. Pa iznervirao sam se, nije meni, života nije mi zbog pa. Za pare, nego druže, kriva percepcija. Znam, ba, ljubomoran, sad je rekao... A onda mi reci, dajem ti njega to što sam ljubomoran. Neće ti reći, Marko, pa nisam svi iskreni ko ti. Reci, boli me to, nervira me što pričaš, nervira me, a druže, ja Taru nikad nisam gledao na takav način. Znam, nikad. Ali ona... Sad, on je da li sam ja njemu bilo kad šta rekao? On je sad njoj rekao, evo ti, on koji, što se ložiš na njega, ne da se ti na nju, nego ona, on misli da se ona na tebe loži. 18.05.
Ne sviđa mi se ono vređanje majke i to. Kao što sam ja Miće što bi zletalo, to je najgore, nešto najgore. Ja kad sam ušao, izvini sad, eto, moram to da kažem. Ja kad sam ušao, on je meni prvi mrtve roditelje počeo da vređa. Znači, moja mama je sveže sahranjena u... Možeš me, debela stvorčina raspala. Alo, tebi se ne obrećam. Možeš me, tamo žovčina raspala. Preko 600 puta si mi opisao mrtvu majku. Mene, raspala, one debela, mene ovaj prvi počne da vređa. Govno je raspalo, bre. Hvala. Nikad ti reč ne kaže, uvijek mi psuješ mrte rodine. Hvala, hvala, hvala. Sve po spisku, bre. Ajde, ajde, polako. Crko da Bog da, bre. Hvala, hvala, ajde, mili. Jedno hvala, je kad mi kažeš ovako direktno, drugo je kada kažeš ovako otpuse. Usta ta debela. Sram te bilo, svi znaju koliko me vređaš, bre. Sama... Te usta, bre. Naprit ću različe od tebe kad budeš izašao, bre. Evo ovako, znači ja bih samo da kažem... Mene je Tara poremetila ceo sastanak. Ja sam sad totalno izgubio. Totalno mi se, znači, jedva čekam da završimo. Ne, ne, si bio baš snađen. Da, baš je dobro, šta? Ti si nesnađena sa izgledom, ostavite, brate. Prvo da. Sredi facu, pa onda, brate, se snađe tu, pa posebno gleda. Da, manipulativna i to... 18 i 16. Ja već raz moram prokomentarisati model budžeta. Ti nemoj da se pališ, tebe neću ni spominjati. To ne moram da budem dobra, ali ne želim ni sukobe ni ništa. Da, znači, da ra... ja... Isto rekao da sam ja kuragala. Isto rekao koliko. To se odnosilo na tvoje ponašanje sa klipa. Ne da. Samo na tvoje, ja nisam rekao Tara Simov je. Da, sada izlaganje si rekao, ja i dalje stojim iz onog što sam rekla. Ti si rekla, vaše devojke su kuragala. Ne, vidjet ćeš klip kada izađeš napolje. Uzmite što si rekla. Okej. Niko vam nije kriv što sam devojke kuragala. Dino vama nije kriv što se vaše devojke ponašaju. Nije ponašao, pa znam što se... Onda sam izustila tu reč. E pa izustila si reč, da li sam ne skočila? 18 i 17. Monika, ti zaslužuješ, brate, veliki budžet. Ja sam se ogrešio tebe kad si ušla, znači poneo sam se kao govno. Najveće, bio sam smrad najveći, ispao sam džubre, nisi zaslužila to. Žao mi je što sam se tako poneo, trebao sam odmah da ti kažem na početku, znaš šta, Monika, osjećanja prema Tari su jaka i to se neće promeniti. Mogao sam lepo da te ugostim, da budemo normalni, da imamo normalan i korektan odnos, nije moralo ovako da bude. Stvarno sam se od tebe ogrešio, ovo nije da pričam zbog naroda, zbog ne znam koga, ovo pričam, znači najiskrenije ono što mislim. Šta kažeš? Nisam očekivao. Jednostavno, ti i ja smo imali super odnos na polju. Nikad me nisi uvredila, povredila. Uvijek si bila mila, uvijek si bila draga prema meni. Znači, stvarno sam se ogrešio. Znači, ti si osoba koju sam se najviše ovdje ogrešio. Ima neko srce da sad ne aplaudira po slovu? Šta mi aplaudira? Nemoj mi vidi nju. Za poštovanje! Za poštovanje! Hvala ti. Hvala ti, ovo stvarno nisam očekivao. Šta god ti treba, tu sam, isto tako i Tara, vidiš kako se ponaša prema tebi. Da imala si 60%. Žao mi je da te gledam tako, ti si još smršala. Znači, nemoj uopšte da budeš tužan, tu su svi, eto ja sam tu, isto i Tara tu, znači imat ćemo korektan odnos kroz, slobodno se obrati, izvini još jednom. Eto, hvala ti. To je to. Najlepše moguće mišljenje imamo tebe. To je hvala, to. Izviniti. Za... Sad zovim, brate, vidi, ja nemam više komentara, imao sam neke komentare gdje se nisam slagao sa Nenadom, ali sad, posle ovoga. 18 i 30. Šta si zamislila ti da si neki k***? Ajde. Šta si zamislila? Samo preko tebe mrtve, niko nije ni mislio da otvori prozor pored njega koji spava tu, samo sam neko otvorio ovdje u sobi. Upravo si dala predlog koji je bio ja. Da, možda se otvori onaj gore ako ne može onaj tu, nemoj da mi glumiš budaletinu. E, ova je kod njega se sigurno reče, otvara po čijasima da vas zabranim. Koji ti si bitna, jesi, ne znam. Ja sam bitna, tako je, najbitnija. Nisi njemu, ne nama. Sigurno sam bitnija nego što si ti ikad nikom u životu bila bitna, daj mi da znaš. 18 i 59. Budi tu. I Aleksandra neka dođe. Nije princeza. A ja konj. Pa ja u non-stop ja bucaram. Pa treba i ono, a nema spavanja. Najlakše ne montirati se moga, je god se u reality. Ni pere, ni tri bode, samo se našminka i sedi za stolom. Pa ne treba nešto i poneti. 19 i 12. Ti Mansur me zamaraš, samo nek se plaća zamaraš što psuje mene. Ne. Da bi se dodvorio meni. Nemoj meni te stvari da radiš. Ne, nego tebe je grize, samo sekund, samo sekund. Ne, samo sekund, tebe grize kompe, sve ću da ti kažem. A čik, reci mi da nisam u pravu, stvari radim samo. Tebe je Miće rekao što nisi skočio na Mansura, skačeš na mene. Kad je vređenje Tara u pitanju, tebe grize kompleks od tad što nisi skočio. Pa što mi nisi dala. Što si sad hteo da mu zameriš sa kao malim budžetom.
A ne boli te što je rekao samo nek se plaće, pa nije me poznavao to. Evo, mogu da ti kažem zašto me, evo, ona ne veruje... Tebe jede kompleks ono što je Mića rekao. Ne, mene boli ti što si to uradila tada, što si slikala sa njim. Ja pričam da mi dodaje čovjek u budžet iz kompleksa zbog Mića. Pa ne mogu da mu zamerim, brate, šta da mu kažem? Ali logičnije je da mu kažeš, te bro, sprdo si se sa mnom, nisi mi ni znao, na sve to, ovdje smo imali korektan odnos, sad si već gospod, govorim ti nas mali budžet. 19 i 18. Kunim ti se, brate, u svojim. Znam, brate, ako ti izirirtiraš... Kunim ti se, Bogo! Rekao sam ti noj... Znaš zašto sam dao tebi Zolu? Evo, pitaj Zolu, brate, prvi razlog. Ali ja te nikad... Zola te ponekad malo i gasira. Ne. Ja te ni ne gasiram! Ne, Zola, ja imamo dogovor neki. Meni je Zolino izlaganje, on izlaže i meni je simpatično i za... Malo, ajde! A brate, ja sam tebi dao i njemu, meni najlakše vama da dam, znam da se nećeš štetiti, a ti se nadrkaš na mene. Mislim da kažeš kapirom, šta god ti treba, znaš da možda mi se obratiš kad god je. Ne, ne, Šakitos! Ti meni ne, kažeš, ti si zbog Tare tu, koga boli k***** si ti po priču starom, druže, i onda mi nabiješ... Ali ispada mi tako, ti od jednog sada krila skače, kaže, ne, kaže ne, ljubomoraci ne, ša, što ne, sedi Tare. Ti si, brate, rekao, ja sam ti htio dati srednji, i onda se opitam, vidi, šta mi točno zamjera, zašto nije više srednji? Tebra, bio si, ne, bio si u srednjem, tebra, izgubio sam se posle, ja se posle izgubim, ja sam se izgubio, ti ne znaš šta je. Znam, ali mene zavolj druže, vidi, evo ja sad kaj. Ti ne bi izdužao. 19 i 51. Oko moj mar. Umljeno. Samo nemoj udarat ko vola u kupus. Neće. Dogovorim. Ono veliš po koji šamar može zaletiti. A-a. 20 i 14. Janjiš na početku, kad si ti ušao, jao, jadan, ja, jao, Tara me sprdala, podjevala, napada u ono. Radila šta je radila, neću jao ono, oni tebi povrnu po prvu loptu. I njima je bilo Janjiš užao, njima si bio drag. E, kad se obrnula igrica, kad si ti ostao u odnosu, sprdnja. Prošle godine se ta ista osoba sprdala s tobom. Ta osoba se napolju sprdala s tobom. Razgraničeš. Istina, tebra je istina, ništa mi se pomerila. Janjiš, ti jesi drag, Janjiš, ne misli tebi da sve najgore drži da umraš i tako to. Razumiješ, nije da te mrzi, da ti je dušmanin, ali ti nije prijatelj, tebra. Jer samo, bukvalno mi je bilo žao, jer znam da, na primjer, da ljudi napolju gledaju klip da se Janjiš sprda s tobom i onda gledaju tvoj klip da gledaš moj prijatelj. Meni u glavi, brate, realno, sad ga sprdaju za to. E, se treba da ga to. Maj za mene, mene boli 20 i 21. Imaš 42 godine, dečko. Ponoš se kod imaš 13. Dakle, mi duš. To nije opravdanje. Nije na opravdanje da ostaješ u toksičnom odnosu zato što voliš. To je bolesno. Ti za lečenje. A što ti ostaješ? Jer mene ne košta ničeg. Mene ne košta ničeg. Mene samo ti koštaš zdravlje kad me psuješ i vređaš. Tad možda me koštaš i novca. Dok si ovakav, mene ne košta ništa ovo. Meni je i lepo i zanimljivo i zabavan si mi, interesantan si mi, ja se nasmijem tvojim forama. Prije mi tvoje zagrade, prije mi sve, ti si neko s kim sam u odnosu godinu dana. Nisi mi stran. A mene ovo ništa ne košta. Tebe košta. Mene ništa ne košta. Tebe košta. Tebe boli. Ti ćeš za mjesec dana da kažeš, brate, pa ja bih da budem s ovom devojkom. Evo već dva mjeseca se vučemo, nešto ti si mi cijel ništa. Pa će onda bude pitanje pod pitanje, a što ti za dva mjeseca nisi osjetila ništa prema meni? A kako? 21 i 59. Ovo ti je najjača haljina. E, a viš kako je da ja, viš kako ovdje je dugo, malo sakriveno, ovdje je kratko, opet. Privedi mi. Smoj zlaka. Brutalna, u svakom smislu. Mene je samo jedna žena ovako voljela kod ti. Ova bivša jedna. Koja je bila 15 godina starija. Samo ona voljela ruku. I ti isto. A kad žena toliko ludo zavoli, nijedna žena nije normalna. Ali da imaš ponekad malo da... Ajde, ali generalno svaka žena koja ludo zavoli nije normalna nijedna.
22 i 19. Evo, jesi u šoku? Vidi zbog stylinga. Pa da, ja sam se stvarno, znači, eto sam Nike trener. Ne, ozbiljno, sad pitam. Je ti zanadila otkud ša, a ne ti koji si bio sve iz kompletno pa, ovdje, evo, najbolji mislim, prijatelj? Ja, nema šta puno, ni da, ja ne želim da ništa prebacim, jer zaista, Milane, ja mamo nema već godinu dana. Ona, otkad je... Tek godinu dana kako ti mamo umrla? Da, da. Tako da, ona kada je ušla, kad sam bio vođa posle Miće, ona je zaista meni pružila podršku kao majka i zaista mi je značilo to, cijelih tih šest mjeseci. Međutim, ona je govorila kao, jo, ti ćeš, jo, Bog te blagoslovio, stvarno si za mene. Jel ti rekla, samo malo, ajde da skratimo, jel ti rekla da ću biti vođa? Da, ona je meni rekla i nebitno, ali vidi. Okej, ja stvarno njega sva zaista gostim. Pusti ti njega, priča za sebi. Da. Rekle i ja sam do nekle sumnjao isto da će možda njega, zato što je rekao on da će pesmu neku Nije samo da mi smo mnogo pričali. Ako Dalje Vičević je ša, bio sam ti dobar psihijatar. Ne, zaista ja znam šta je, ja zaista znam. Ja ne znam što se ljudi hvatate za to, mi smo imali dublje teme neke. Ne, on je meni, pa ja sam s njom najviše ša pričao. Milane, ovo je kapiten, ženskog fudbalskog tima. Kurvica u našem prostoru. Ima ih 11 koje sam ja isprojao. Mogu glavom i bradom da tvrdim pred sudom u Beogradu. Molim vas, Milane, mogu glavom i bradom pred sudom u Beogradu da tvrdim 11 devojaka koje ovdje sa kapitenom Viktorijom Mitrović da su kurvice. Milane, oprostite, moram s vama da pričam, pošto ne mogu s ovim Gologuzijanima da pričam, razumete? Kako ja nikad nisam provokao tebe? 11 devojaka, ti prvo pričam. Samo da te pita, Stefane. Kako je sada... Srce, stani. Kako je sada Anđelo s jednom Gologuzija? Sad to zino pita. A dobro. Jesi meni su četvrok, aj sedi. Zanu se nini znalo da će ući u reality pod broj 1. To je sasvim velika slučajnost. Vidite ovako, ja sam prošao od Monte Carla, Nice, Dubaja, Abu Dhabija. Ja znate, je li tako? Ja znam koja devojka šta radi. Ova devojka na primjer u Švajcarsku 4 godine radila za novac. Ova gospođica ovdje... Mojedi bre, gola se jačino jedna. Uplate, pijana za usta. Evo ovako, ova ovdje devojka... Mama ti radila, znaš? Se, kapitane prezentacije, kapitane prezentacije, priznala da radi kao kuratina. Ova, Nevena, izvolite iz Kragujevca, hapšena u Švajcarskoj. Marijana u Marbelji sa mojim prijateljima za 500 evra išla na putovanje. Kopaonik Ana Jovanović. Idemo dalje, evo, sad ću vam ja pokažem. Idemo dalje. Milana Mima Šarac bila u Novom Pozaru sa mojim prijateljima bila koji imaju preko 50 godina u vezi. Idemo dalje. MC Alex, optuživana prve godine da je bila sa političarima iz Bosne i Hercegovine povezivana za sponzorstvo i za prostituciju. Nisam ja. Oprostite, neću da navodim dalje, da ne bi ulazio. Ima i dalje, ima i svega. Poštovanje veliko. Znači, ja znam, ja kad kažem, onda je problem. Selektore, dozvolite, evo sad ću reći nešto. Imamo nešto, sad ću da vam kažem nešto. Dozvolite, sad ću da vam kažem. Kako ja to nazivam? Milane, mogu li s vama voditi konverzaciju? Zove se ovako. To je se Mićin zabavnik, rubrika ženski fudbalski tim. Mićin zabavnik, rubrika ženski fudbalski tim. Selektor, gospodin Pržulj, kapitane prezentacije Viktora Mitrović. Imamo 11. Ko je golmanka? Golman, Marijana Zonić. 23 sata i 22 minuta. Viktorija, mene za svoje svađe, ako ja dođem u pušonu, i kažem ti da sam se poljubila s Marijanom i da smo u krevetu se mazili i da nebitno. Onda tebi to kažem. Ja nemam problem. Ti si to meni rekla na krevetu? Jesam, rekla sam ti. Ali ako ti iskoristiš to u svađi, ne, sa, nije bila svađa, nego je bila konsultacija. A što bi to iskoristila? Ja sam to pričala i Marku. Još prije nego što je ušla sam u odnos. A što bi? Znači da bi vi sad potparili vaš, sad ja trebam da se peglam s njom, a ne želim. Mogla si da šta je to toliko bitno da bi ti njoj prebacila? Zato što je potencirala na veze i kod tebe.
i možda i... Pa šta, ja i ona da smo htjeli, mi bi bili u vezi. Okej, nema ja se ništa. I ona nisam htjela, ja sam samo dala konsultaciju Marku. Mazile se u krevetu i to je to. A to si ti meni rekla. Ali gledaj, mnogo je ružno kad druge ljude uvlačeš u svađu. Vi trebate vaš... Nisam ja tebe uvlačila u svađu. Devojci, meni je sad neprijatno, zato što ja, na primjer, jesam rekla to, a ne tako da se sprdala cijelo vreme. Nebitno, a hoću da ti kažem, to je nebitan argument u vašoj svađi. 23 i 29. Ja u kantinu sa ljudima koje ja poznajem, između ostalog, koji su i ovdje, i onda, i levo, i desno. Ime, jedno ime. Tražim ti samo jedno ime. Ja ti kažem. Tražim ti samo jedno ime. A ja znam šta si ti radio po karantinu i kome si... Jedno ime izvolite, ti tražim. Izvolite, jedno ime potrčko ti tražim. Možeš, jedno ime. Izvolite, jedno ime možeš da me tužiš. Ti tražim. Devojko, naravno ću te za tebe tužim. Si priče ne stradi, da si devojko kradi za novac. Ne za mene, priča. Ja sam ne dupe, možda ti. Kažu da je toliko dobro pušiš da pljuneš kada ga pušiš. To ne kažu za mene, kažu za tebe. Pa za tebe kažu da si porno glumac. Jeste. Porno glumac, jesam. Za tebe kažu da si porno glumac, da si blam i sram Srbije, da si potrčko, da si pederčina. A to me ti bolje nego ne spremaš. Bolje nego je zim. Tako je, tebi da, nisam znam, spomenuo, tebi nisam znam spomenuo, da me smaraš već danima. A, tu si na listi isto. 23 i 30. Ubacite više devojaka, bre, sa pravnog fakulteta. Sa pravnog fakulteta, ekonomskog fakulteta, FPN, FON, ima fakulteta ovde po Srbiji. Bacite neki, a ne sve sa štajge. Pa ću da ih komentarišem drugačije. Ne diram ih, ne dirajte me. Znači, ne diram prvi. A kako? Ja volim da je srce moje, oprosti što kažem srce, Sandra. Ja volim seks. Što nisi našao neku sa fona pa da spavaš njom? Ali imam zajednički private thing, znači situacija... Trebalo da nađeš neku sa fona nešto, pa da spavaš njom. Sad čekaj, molim te. Sad čekaj, prva stvar. Evo, Našao si devojku sa OnlyFansa? Da. Ne kažem prostitutku, daleko od toga, ja, ali našao si devojku koju ti ja volim devojke, ja volim takve. Koje kažu ja jesam, ja radim, ja volim, ja ću, ja hoću. Ja mrzim devojke koje se prave lažni moralisti. Ja nisam, neću, ne mogu, nesesed, nedeland. Mrzim lažno predstavljanje, razumeš? Ponoć i 16 minuta. Su hranu su mi uzeli, su! Pa nije poenta! Ću vam mamu, sad ćemo da vidimo, ajde. Ajde da vidimo. Gde je hrana? Ajde, ja idem u zatvor, a hranu će da mi vratite. Su hranu su mi ukrali, su. Pa kurve, ko je kurve odavde? Sve sam stvari počela da... I imam tri obroke, ja kažem, ja ću idem u zatvor, nije sporno. Hranu mi nećete krasti. Svu odeću ste mi uzeli, polili, sekli. Ima da mi vratite moju hranu. Znači, moju hranu ima da mi vratite. Lepo, pošteno, izvinjam se. Moju hranu ima pošteno da mi vratite. Neće se nastaviti emisija. Znači, jeste fair, jeste korektni, jeste mudonje. Ja, ajde, na pošteno. Jer tvrdim da šta sam rekao za devojke. Tvrdim, tvrdim da sam čuo. Svi to pričate. Jer ja ne mogu da jedem zbog toga, jeli? Sve ću živo polupati. Ajde. Ajde. Evo, evo da krenemo. Odmah krećemo, ajde. Evo da krenemo. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo, ajde! Hranu da mi vratite odmah! Hranu da mi vratite odmah! Hranu da mi vratite odmah! Rekao sam lepo, odmah da mi vratite hranu, bre! 1:35. Dejan je htio da prokomentariše, kaže nešto što si rekla. Pa da, samo da sklonim te manipulacije, ne mogu to i ovo sad prevrtanje priče. To što je prokomentarisao malo pre, kako sam ja u srećnom odnosu, zašto ja komentarišem nešto, zašto imam potrebu, bla, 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 bla. Uglavnom to je bilo navođenje da ukoliko ja budem nastavio da komentarišem nju ili da bilo šta govorim, da će to biti indirektno da imam emocije prema njoj, da će to nešto u buduće da utiče na moju vezu. To ne može da utiče na moju vezu, emocije prema tebi nemam, nemoj to da tumačiš tako. Da li to ti tumačiš u glavi u svojom mozgu ili to tumačiš zarad gledalaca, naroda ili tumačiš tako da bi to izazvalo neku reakciju, ne znam. Uglavnom ona tumači moje komentarisanje njihovog odnosa kao vrsta emocije prema njoj. Kao zašto ja to radim ako sam u srećnoj vezi. Meni se veza ne može kvariti, vi možete pokvariti vašu vezu jer ste vi mene usrali. Aleksandra s kojom sam stupio u vezu, stupio sam kao solo. Niti sam ja nju izbacio iz neke veze, niti ona mene izbacila iz braka, pa da on ima pritisak ili teret. A ovo što je bilo sad za Mensura, to je kao situacija kada je bilo ono pitanje na, ono, s balonima, ono, žurka, ne žurka, nego ono,
dan zaljubljenih ona igrica. To je kao ono krene, kao imam pitanje za Aleksandru, malo intimno, postiću ga, neću ga postiti, ali onda ću ga postaviti da ipak napomenem, znaš, indirektno kao uvlači, indirektno je sad uvukla Filipa u raspravu sa Mensurom, što je morala napomenuti to. Svakoga Filip danas u toku sastanka izašao nervozan, ciljali su se oni Mensur pogledima, odjednom, iako su imali redovno onu neku normalnu komunikaciju, koja kakva god da je bila. Tako da mislim da to navođenje spinovanja priče i navlačenje na tih nekih komentara, obrtanje tem, to ja ne volim. 2 i 16. Ja ću sada da podignem Sandu Rešić ponovo i reći ću da je Marko Osmakčić na drugom mestu. Kao neko ko ne može nikako ni jednu kritiku da podnese. Hajde čujemo. Sandru jedva čeka da ga prokomentariše, pa ću dati vama reč. I Marko, naravno, na kraju, oko pola četiri. Diplomirani vrat. U njegovom slučaju Sveti Petar. Ako mene Sandra Rešić neće prati do posljednjeg dana, ja sam naravno. Ne, vidi. Moja odluka od danas popodne je da ću Marka Osmačića, ako imam nešto negativno da prokomentarišem sama, mislim da se ja... Evo vidiš, to ne može da razumeš, da ćuti konkretno. Rekla sam da ću od danas popodne da sve što negativno bude trebalo se prokomentariše. Ako ne moram, ako mi to, znaš, ne prozoveš mi to, ja ću da ćutim, a za sve pozitivno ja ću da navodim Marka Osmačića. Koliko me voliš, Sandra? Podnec, što se tiče nepodnošenja kritike, apsolutno vidi prva tri mesta. Ja bi da ne je, ajde naravno, car i mesto, ali treće mesto, drugo mesto, prvo mesto, to je čovek od prvog dana ovde, od Stanije, preko Vanje, preko Sanje, preko Sandre Rešić, ja ne znam ovde šta se desilo, koga, Mihić i ostalo, ne mogu da se setim. Kažu, od Stanije do ranije. Od Stanije do... Ali malo sutra. Ne mogu ni da se setim više koliko puta sam ja ovde uzela. Mislim da sam redak čovek kad je Marko Osmočić u pitanju koje ga je komentarisao. I kad je trebalo i kad nije trebalo i kad sam skakala i kad nije... Znači, ne znam, ja mislim da sam se javljala na svaku njegovu rečenicu. Koliko me je iritirao i koliko me iritira i dan danas. Ali ne može da podnese. 3 i 35. To je to. Kratko jasno. Aleks i Dino. Ovako. No dobro, to je očekivano i to su gledalci 100% znali da će biti. Što se tiče, ajde, moram da kažem, Aleks i Dina, mene samo zanima jedna stvar. Što si ti pričao... I njih dvoje izgleda. Pre neko veče, pre neku noć, matoroj, da ćeš i tekako da ispoštuješ sve ono što je ona tražila od tebe. Da ne bi mogu, Aleks, ako je poštuješ. Ne, ono veče si pričala... Tu za stolom, da li je juče bilo ili ne znam, prekriče, ne znam. Sinac, ne, sam je pričao, da. Ali ti si ga pitala da li bi ispoštovao, znači ako bi meni smetalo to, da li bi ispoštovao. Mene samo zanima jedna stvar, da vidimo da li će uopšte ispoštovati Dino i da li će Dino sve nas demantovati u tome da je ljigav, da. To je ono, mislim, ukratko, ne znam kako da... E, ja sada sa ko Dino, ja bih vam sad svima pokazao. Pita se, Aleks, ne, sad mi namjerno je mumo! Na stranu matora! Pa to je matora, rekla! Čeka, jer ti se sviđa! Mumo je! Pa bit ćeš ljiga, ako ne muvaš, bit ćeš ljiga za mumo! A ne možeš uvoditi više! Ja svakako ovde 90% ljudi ne valjam. Šta god da uradi? Šta god očekivamo? Šta god da radim, ja ne valjam. Nisam još došao do Aleksa. 3:51. Što se tiče omiljene ličnosti, Irma, to sigurno neće biti. Naravno, Irma, nemoj da me gledaš. Znam da si očekivao. Šalim se. Pa znaju se, znači, to si te kako znam. To će biti Tara. Prošle godine sam... se zeznu i tekako sam hteo da ona bude omiljena ličnost, ali nisam imao, evo reći ću, herca, kao da to priznam, tako da sam napravio sranje, evo, da ispravim to. Da ispravim tu grešku od prošle godine, a i bit će mi drago da tamo malo odmorimo i da ne smaramo ukućene, eto, i barem mira tih nedelju dana. 4:17. E, ovako, Marijana, dobroveče i dobro jutro, izvini što je sad, ova tema je meni toliko bila odvratna da sam trebao da je način večeras u 10. I gledalcima je toliko odvratno što je Marko Osmačić tebi to uradio, da ja tebi ne mogu da opišem koji je to čin njegov i to što je tebi uradio. I da li se ošto očekivala da će tako nešto se desi? Iskreno, ona danas moja reakcija je bila baš do toga, zato što sam vremenom po nekim njihovim postupcima videla da će doći do toga.
trebala sam onog istog trenutka kad je on raskinuo sa njom da pustim vrijeme, prvo da vidim kako će se on pokazati ovako, ne tek tako da uđem u vezu. I nakon onog trenutka kad sam saznala da su plakali oboje, da ih oteram u tri lepe, iskreno Milane, zato što prave me budalom. Tako da smatram da je on sve ovo smišljeno uradio. Ne znam da, verovatno jesam se ja njemu svidjela i to sve, ali smatram da nije bio toliko iskren i da sve ono što je meni pričao je lagao sve vreme. Ja i dalje stojim iza svojih reči i stojaću jedan period dok me ova glava glupa ne, dok se ne opameti više. Smatram da je ispao kreten prema Čekajte, meni. Ljudi. Mislim, ti si imao priliku, ovi ljudi ovdje nisu imali priliku da čuju šta je. Ja sam slušao sve šta ste pričali, u izolaciji sam detaljno pratio. Meni je bilo uvijek zanimljivo to kad se neko muva. Vi ste se smuvali, ali djelovao je dalje taj flert vaš, vačarili ste se. Mislim, nije sad, ja to volim da gledam, ali bilo mi zanimljivo vas da slušam. Tako je, Milana. I sve je govorilo to da je on jedva čekao da se reši Viktorije. Jeste. To i meni sve vreme. Nikad on nije ni rekao da on nema emociju prema Viktoriji, ali da je svesta da to njemu ne treba. To je isto pričao sa Zolom. Da je ona njega dovela do dna u realitiju. Da ga uništila, da želi neki normalan odnos i da to nikad neće imati pored nje, da njegova porodica ne podržava nju, da on nju ne vidi kao svoju neku buduću devojku, da ne bi nikad s njom imao decu. I slično, ne mogu sad više ni da se setim stvarno. Milane, slušaj ovo, ovo je sad highlight. Ovo je highlight! Slušaj ovo! Pazi, slušaj ovom Anđelu. Ja rekao, vidi, smatram sad ti, Marijana, da ćeš mi reći da ovoga, da te pogodilo to što ja branim Viktoriju, što ovo, što sam se raspravio sa Irmom, braneći nju, što sam ovo, što sam ono. I dok ja to objašavam ti 25 sekundi od ovog stuba do onog stuba, tamo gdje si ide do kazina, da. Znaš šta, njena reakcija, ljudi, gledajte ovo, ovo je živa istina. Ovako, ide ona, ona mene sasluša, sad ja čujem njenu povratnu reakciju, Milane. Kaže ona mene ovako. Marko, ti se igraš sa mnom! I suze ne idu, ljudi! Suvo ko baru, ne ide suza! E, Milane, ja u tom trenutku rekao, slušaj, mala, te nisko budžetne fore sa mnom, nemoj! Ja ti dao šansu! Sad slušajte, pouku i nauku svega ovoga. Ja rekao, slušaj, mala, ovako. Ja sam s tobom, vidi, ja sam ušao s tobom u taj neki odnos iskreni. Ne, nisam na Valentani, ne tražim od tebe seks, stvarno ne. Dani, provi da si ispao, nisi dobio seks. Slušaj sad ovo, slušaj ovo, Milane. Ja sam se pomirio s tim da ću ja biti sam u odnosu bez seksa. Ja iskren prema tebi, očekujem da i ti budeš mala iskren prema meni, da na lažnu foru ne crpiš meni energiju i da mi ne radiš lažne frke. 5 i 15. Ja ću samo reći da je danas u čast našeg vođe, vašeg vođe, snimljena pesma. Jao, šta je sad? Volali bi da znate. Vama hvala, bili ste divni. Jao, Bože. Pozdravljam vas. Hvala što šta god daje. Pakao. Ćao. Jao. Jao, šta me sad smrdaju? Čuti. A poezi? Svaki muškarac. To se ne radi. Nisam trebao sada znam. Pare s računa da joj dam. Bože, gdje da živim sad? Ona je luda, a ja nisam rad. Ovo je panda, ljudi, panda. To se ne radi. Panda, panda, panda. To se ne radi. To se ne radi. To se ne radi.